nismo uhvatili nijednog zmaja. Ako su legenda, zašto ih ljudi i danas viđaju? Sada treba da idem po Homolju i objašnjam postojanje zmajeva u Homolju. Ali da pričaju ljudi o tome da imaju zmajevi koji tamo svašta rade. Dragica i Zorica, kume iz sela Dobra kod Golubca, imale su nekoliko bliskih susreta sa zmajem. To je prošlo kao vatra neka, ali ide tanko, pa onda sve kako pri vrhu, ono je sve onako deblje. I to je išlo, prošlo preko potoka i preko brda i se išlo vam prema sela. Sve smo mi to priče čuli, sve smo mi to preživjeli. Zmajevi koji tamo svašta rade s devojkama i prave tako neka čuda i rađaju se zmajska deca. Zmaj svugde postoji. Ali ko može da nam objasni gde je taj zmaj? Koga je uhvatio? A niste ga uhvatili, znači niste rekli da nema. Nego niste, vi ste nesposobni, a to što zmajeva ime? Zmau. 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 Ja sam živite sa tim boricim, morate verati svoje države.